za mene ovo je veliki i veoma poseban trenutak, pošto sam učenik generacije osnovne škole Vuk Karadžić i to je veoma veliki uspjeh, pošto ne može to svako da dobije i da priušti ovo sebi. Da li si mnogo učio, trudio se, radio, je li tu tajna tog uspeha? Jeste, tajna uspeha je sigurno u radu, ali i u znanju. Mora neko da bude prirodno ovako pametan da bi postigao takve uspehe, ali najviše je u radu. Koji ti predmeti najviše leže? Najviše mi leže predmeti matematika i fizika, a pored tih predmeta bavim se i biologijom, hemijom, fizičkim vaspitanjem i tako. Znači, prirodne nauke, tako? Tako. Da li si bio na takmičenjima? Bio sam na takmičenjima i matematike iz tih prirodnih nauka, da? Iz prirodnih nauka i osvajao sam rezultate. Kakve rezultate? Pa, veoma dobar, bio sam nekoliko puta na republičkim takmičenjima, na olimpijadama i tako.